I bam, vani smo. Ekipa, dobrodošli na 14. epizodu podcasta Nebitno o bitnom. Danas, pogotovo, je meni posebna epizoda, jer pratim ovog dečka prije nego kad je postao popularan. Zato, Karlo Kreš, dobrodošao u podcast Nebitno o bitnom. Hvala, hvala na pozivu. Naime, Karlo, to jest ŠZG, ono, je mlada zagrebačka rep nada. Rep kmica, ono. velika karijera je pred njim, zato Š, hvala na dolasku. Hvala je na pozivu. Ništa. I reci onda širem gledateljstvu, ko si, kaj si, zaki si tu? Pa evo, ja sam iz Gajnica, iz Zagreba. Big up Gajnice. Yeah. Shout out. Pa evo, bavim se repom, volim repat. I tak, dolazim. Laganica, da. Nego. Pa evo, radim tu muziku od 6. osnovne. Tu sam počeo nekak. Skoro 10 godina već, znači. Pa već, da. Tu sam počeo, naš, stoka ne redite. Da, klasika, da. I onda smo imali u školi, ono, ja i još dva frenda, uvijek smo to slušali. I onda smo repali tak vercave njihove, dok jednog nisam sjeo, kužiš, solo doma i napisao sam pjesmu i kao ja sam reper, znaš. Da. I išlo je tak sam, ono, znaš, pisao sam sam i zajebanci, to se je krenulo otprilike. Dok nisam skužio, znaš, da mi fakat ide. I jebi ga, onda sam se malo više posvetio tome i sad guram koliko ide, znaš. Pa guraš fenomenalno. Mm. Ne? Znači, sad si rekao te neke rap početke. Početke, sam dobro rekao? Početci. Da. Ma dobro si. Svi znaju kaj mislim. Sorry, nepismen sam. Da. kad si uopće snimil prvu pjesmu? Prvu pjesmu? Biraš profesionalno ili ovak baš? Ne, ovak, ono, u početcima, sigurno si... Snimio ono... sam ti kod frenda doma. On ti je, njegov mlađi buraz, si kupio neki mikrofon i kao nabrio se na one game streamere, znaš. Da. I imao je doma kao neku opremicu i kao on meni, idemo. Našli smo neki bit na internetu i napisali neku pjesmu ovak. I to je zvučalo užasno. Užasno to zvučalo. Ali tad je bilo naš jebeno, ono, kao da, snimili smo pjesmu, stvar, ono, hype. Puštaš je svima, da. Ovo, da. I tak i... Faca na kvartu, ono. Da. Ali, i onda poslije, ono, kaj ja znam... Počeo sam tak, tražio sam studio ovo sve, pa je onda problem taj bitovi ovo ono i to. Ali ono je baš bilo, šta ja znam, čisti amaterizam, ali sad ide to već bolje, naš. Da. A tak smo i mi, da. Čisti amaterizam. Nadamo se da bu sad neka pinkica sjela, ono. koja lipica, ono. Koji dinarčić. Skoliko je to godina? Koliko si imao godina onda? Pa išao sam ja, mislim, prvi srednji. Prvi srednji? Da. Znači, kaj je to? 14-15 godina? Da, ja mislim 15, da. 15 jari, ono. 15 godina, da. Fora? Mm. Ja isto neke gluposti pišem, ali to je, ono, užas. To neću nikome ni pročitat, koji kak je užasno. Ali dobro. One day. Ne, bolje ne, ono. Nego, ja sam te počeo pratiti još prije nego kad si postao popularan, još prije rap kempa. Mm-hmm. Rekao sam ti već, ono, samo mi je na Instagramu izašlo, ono, u neki frajer izbacuje, ono, shortove, kak repa, to mi je bilo fenomenalno i zapratil sam te. Kako si uopće došao na ideju da tak samo izbaciš tak neki short? Pa evo, baš zato što sam kužiš pisao pjesme,
I nisam znao baš ljude da ko ima svoj studio, ko kak zna radit, nisam si znao sam to napraviti, onda najlakši način mi je bio da se pokažem publici da tak, jebi ga, tad još nije bilo TikToka, da snimim se ovako običan video, pustim si beat i rokam, jebi ga, i onda objaviš to i onda ko te vidi, vidi, ko ne, znaš. Da. I tak sam, ne znam, imam tak 3-4 pjesme snimljene baš ko video, ona. Daj Sebo, odi na njegov Instagram. Odi još na njegov Instagram profil. Još sam to snimao, znaš, jebi ga, po 10 puta snimaš, jel to sve treba biti u one take-u. Da. Jebi ga, pustiš beat i rokaš, bura, znaš. Da. Ale... SCH_ZG. Evo ga. Š. E da, kak si uopće, došao na ime Š? Na ime Š, pa to ti je bilo... kak pričaju svi šatro na kvartu. Na kvartu, šatrovački, kao onda, kak se prezivam, Kreš, bilo je Šikre. Šikre, da. I onda od Šikre još kužiš, svi imaju dobe nadimak i onda od nadimka dobe još dva nadimka, ono. Da. Da. I onda kao ispalo... od Šikre ostalo je samo Š, buraz. Ali dobro, ali ono... Da, Š, buraz. Š. Š. Pa sam gledao koji Š originalno je. Kako se zoveš? Š. Da, ovo, to. 5000 pregleda je. Ima jača ova. Drolje ono. Da. Drolje. To je najjače, tu sam najviše pregledao, mislim, dobio i pohvala ono. Želiš čuti dobru priču sa puno izražaja. Kako si to naglasilo? Izražaja. Da. A tata je pitao. Da, sobi, buraz. Nađeš bit, napišeš, pustiš si na zvučniku i još sam morao kombinirat, ono, znaš, uzmem od stare mobitel, ono, da pustim bit, jel ne mogu snimati i pustim bit sa svog, ono. I... Ma ono, prvo su bili sumnjičavi, ono, znaš, kao, kaj će ti ta muzika, bolje nađi posao. Jako, da. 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 Dobro pitanje, da. Pa gle, ono, prije mi je uvijek, tak su mi, ono, kaj znam, pričali su mi, ono, kao, daj bolje, primi se knjige, ono, nikad nećeš zaradit, znaš, ono, i tak neke stvari, ali ja sam mi govorio, ma ide to, bit će to. Da. I jebi ga, sam radio na sebi. Kad sam htio reći, poslije kak sam upao na taj rap camp, onda su me sve više kao počele podržavati, ono, i to. Tako da, ono, ne, stari mi je sad najveći fan, stari i teta u Slavoniji. Shout out stari, shout out teta iz Slavonije. Shout out. Da. Tako da, ono, ali prije je to bilo, da, malo kao, jevi ga, trebam kao učit testovi, ovo, ono, stara mi padne u sobu, ono, opet tvoje pjesmice. E, ovo tu gdje je snijeg. E, to je dobro. Korona session. Da, to je kad je tek krenulo. Prije 2 godine skoro već. 2020, da. Protresat su nas bolesti, kaže sve će nas pojesti. Kojiš, ja onak scrollam po Instagramu. Samo mi dođeš, ono. Je. Samo mi dođeš pod preporučeno. No, slušam, ovo je show, ovo je dobro. Sad se razmišljam, trebao bi malo više tih TikTokova isto snimat. A da, to je, tu sad gejna popularnost, ne? Je. Bar neki ono, kratki versići. Nešto sam bio počeo... Neki pikovi. Da. Bar to, ako ništa drugo. Da. Nešto sam bio krenuo i onda malo stanem, sad sam upao u neku depricu, bio ono... Prestao sam se družit s friendovima, sa svima, ono, odvojio sam se... Imam, ono, pritisak mi je dosta velik, naš, to, ono, da. Onih, ima dosta onih hej komentara, naš, ono, kao,
repaš u ulici, ono, nisi na ulici, tak neke stvari, ono, od ljudi koji ne znaju naš niš o tebi. Da. I onda kužiš, ono, gledaš, prvo mi je kao, ma boli me kurac kao je pričao i tak neke stvari, onda te počne, ono, ne znam, ono, gledaju te na ulici, tak neke stvari, onda te onak, znaš, odmjeravaju malo te, je, ono, odmjeravaju spod oka te, i to. Jebi ga opet, ono, znaš, pogodite to nekad, na, nije, da, nije da si, ono... A čovjek si, jebi ga. Da, jebi ga. Da, pa onda, znaš, malo mi ono padne ono samopouzdanje, pa onda kao jeboti to sve ono i tak. I onda opet gledaš, pa kao, boli me kurac, ono, znaš. Pa da, pa idemo realno, jako, ono. Pa realno. Da. Pa ti ljudi kaj te odmjeravaju, kaj pišu hate komentare, realno nemaju niš pametnije da zaraditi u životu, osim da hejtaju druge uspješne ljude, ambicije. Je, da. To je uvijek tak. Da. Možda su ono neka glansi. Ne zadovoljni sa sobom, pa onda, znaš, moguće je to. Da, onda doma za tipkovnicom, kao ovaj š, kao glumi, ovo ono, ne? Da, a ono. Ma klasične spike. Uvijek. Koji će biti ljudi koji će te namjerno pokušati spustiti. Da. Jer kužiš ono, a ti eto sam pokaži njima i ostalima, pušite se vi svi, jer pinte. Pa je, da, ono. Da, pa stvarno je, jel ja sam to krenuo radit, znaš, ima nekih ono stvari iz života što ja napišem, ali generalno u pjesmi ono ne možeš napisat sve kako je, niko nije neko poseban, znaš, ono. Realno većinu toga izmisliš radi pjesme, ono, to je ipak ta neka umjetnost, ono, gledano, da, tako. A ljudi, da, ozbiljno to shvaćaju, tak da, ono, ali opet, ono, ne znam. Gledam si da se samo odgurnem, da opće, da ignoriram sve, sve njih i... Najbolje i guraš samo... Da, i da gledam samo pozitivne stvari, znaš. Apsolutno. Evo, mi smo čak dobili prvi hate komentar. Ali se frajer splašil, kojiš, di si frajer, di si sad, ajde da te vidim, di si sad. Kako se frajer zvao? Da, ček, imam screen negde. Odmah mu doma na vrata zvonite. Prvi hate komentar, tak sam se smijal. A drago mi skroz. Čekaj. A nije u komentar tipa ono upise ili nešto, ali je bio dosta kritičan. A da, neki baked dogo ono. Baked dogo. Sprženi pas ono. Nikakav hate ništ. Ali dajte drugi put neke voditelje koji imaju bar malo veze s hip-hopom. Toliko dobrih pitanja ste mogli pitat, ne samo Jureku, nego i Bajsu i Pađenu. Tri su gosta, ne jedan. Tako da imamo voditelje, ono, da ih čarapa zvlačimo, ne? Jel voditelj podvodi, ne znam, politiku, ili voditelj, ja ne znam, da, treća? Da, stručnjake imamo, je. Ja, 15 ljudi, 15 voditelja. Kojiš? A dobro, i to je publika, znaš. Da, je. Pišu hate komentare, nabijaju ti algoritam, ono. Da. Ne, pa dobrodošli su. Samo daj, ono. Kaj si zbrisao? Pa rekli smo na mail. Hate komentare smo rekli na mail. Ne vem i sad u komentare, ono. Ali da, hejtera uvijek bude, ne. Da. Ne mreš ih zaobići. Nema veze. U takvom smo poslu. Da. Di je to neizbježno. Nego da te pitam. Kako si uopće došao na ideju da se prijaviš na rap camp? Pa evo, baš iz toga što nisam znao ljude, nisam imao taj... Imao sam ja kod frenda naš, ali isto se je to ono amaterski. Htio sam malo ono... Dobar mi je dobra prilika za medijski prostor, znaš. Apsolutno. Jaka je firma. I da upoznaš ljude. Točno to. A to je najbitnije. Zbog poznanstva i toga, da. Prvo... Gle, ono... Znao sam da mogu, da sam talentiran i da mogu to sve ispuniti zadatke koje me traže i prijavio sam se i prve godine, nisam upao, druge godine sam se prijavio, upao sam, hvala Bogu, da. Došao, pobjedio i jako mi je drago. Lagano, lagano. No, slobodno veliš, pomeo sam konkurenciju. Je, pa, a dobro, nije sad baš da sam pomeo, ali, znaš, fakat sam se trudio. Došao sam čim sam
Čim smo dobili zadatak, poslali su nam to, imali smo WhatsApp grupu, imali smo na mailu te producente koji nam šalju. Čim sam dobio zadatak, ja odmah sam išao to raditi i da ga do izvođenja tog zadatka, da ga znam i odglumiti ono savršeno. Da, da, da. Znaš, imao sam tu mentora Stoku. Isto mi je, bolje, da, isto mi je pomogao dosta, naš, u nekim stvarima, ono, nisam bio nesiguran, bio sam fakat siguran u sebe i isplatilo išao sam to odraditi, da, isplatilo se. Apsolutno. A ček, to ste, svaki tjedan se zapravo dobije neki zadatak kod tim, ne? Da morate neku pjesmu, dobili smo obradu, tak neki. Ja mislim, 5 dana prije smo dobili zadatak i onda nakon 3 dana smo morali poslati producentima da oni vide je li to dobro ili trebamo nešto izmijeniti. I onda se išao je taj snimanje i tak se odrađivalo. I onda spot. Oni su vam odabirali instrumentale? Ili ste sami to? Da. Oni su vam slali instrumentale? Mislim da je od svake grupe mentor biro instrumental. Mm-hmm. Vi ste onda bacili versove, ne? Da. Da. Svako je imao, ne znam, Ček, osam line i tak za napisati. Da, da. I na neku temu smo dobili i tak prvi, smo radili. Prvi je bil pravi rap. Je. Tak se zove. Da. Daj Sebo, napiši ono, stolica tim. Stolica. To je bilo smiješno. Ali ne stolica, ko stolica, nego sto broj. Stolica. Tim. Lica. Tim. Koji stoka stolica. Ono. Pravi rap. To je to, da. To je to. Tu ste Spika, ti, kak se ovaj prvi zove? 22, tako da. Je. Dorijan Begić. Pojače, pojače. I kuviš, tam sam ti uvijek dolazio na brijanje, ali mi je fakat bilo ono pre dobro. To su mi kuši prvi spotovi i to sve. Daj, prva snimanja. Da. Prva snimanja, naš, bilo mi je ono full hype, kužiš. Dođeš tamo, vidiš ono sve kamere. Naš, ono profesionalno da, je to. Da, nije, da, ono, da, normalno. Tak da mi je bilo i zanimljivo i full sam se ono i raspitivo kako ovo funkcionira, kako ono funkcionira. Gdje se slinava? To su nam oni birali, da. To oni biraju, ne? Birali su kao, svaki je dobio na bit od nekog kao poznate pjesme. Da, Legende Team, oni su dobili, Us in Paris. Da. Da, od Hilsona Team. Od kut je on je iz Rijeke? On je iz Rijeke, da. On je bio i prve sezone i onda je da, on je, prijavio da. Se i druge sezone i opet su ga primili. A dobro bacio pravilno. Nije loš da. A riječka scena mi malo mi šteka. Malo mi šteka. Sad se VŽ budi. To smo pričali prošloj emisiji s Jurekom. I s Pađenom i Sajzbom, VŽ se fakat budi ono i Banfica. Je, baš sam gledao, Banfica, Jurek Mali, i podcast scena, i alternativna scena, rap scena, organizacijska scena, videoprodukcija, apsolutno ono. Baš i se bolje, VŽ nakon, i trebalo je to doći prije ono. Nakon 20 godina. Ono. Baš. Nakon 20 godina. Teško, još teško. Malo bude VŽZG ono. Je, Allah. Fakat, a naš, fakat je dosta ekipe sad, naš, nabrijano na rap, trap, taj, ono, svih sad hoće biti reperi i sad imaju, svi imaju više mogućnosti, naš, svi mogu doma si kupiti mikrofon, svi da. Sad imaju kompjutere, svi mogu, naš, uvijek postoji taj YouTube i svi mogu pokušat, kužiš. Da. Pa realno, mislim, pjesmu snimiš na mobitelu, da. Da, realno. Cijelu pjesmu, ono. Evo, ko ja video, znaš. Pa to je to. Tak da, ono, svi sad imaju bolje prilike, jebi ga, bolje mogućnosti nego da. Prije, sigurno. Jedno,
žao mi je, ajde to Hilje fakat pokušava da stavi taj trap, rap malo mainstream, ovaj, mainstream da bude da. Jer ono dok pogledaš Srbiju, no, to se ne može imaju glazbena produkcija i filmovi je, sve da. Filmovi, ono nebo i zemlja je, naspram je, nas, ne? Južni vetar, sad Toma, Toma. I serija i film. I serija film. Katastrofa. Je, imaju, ali jevi ga, moraš pogledati da je veća isto država, drugačije stanje u državi. Da, da. Znaš, odmah ti je to... I više se ulaže. Ne? Je. Budemo realni. Ali dobro, nego na veselije teme. Da. Ovaj, di ste snimali pjesme? Mislim, Red Records studio kod Macole. Kod Macole smo radili. Shoutout Macola. Shoutout Macola, ono. Daj dođi nam u podcast. Please. Please. A ne, ali Macola je ono... Ali Macola je ovaj... On je najjači producent kad se tiče rap muzike, ne? Pa jedan od najjačih, da. Da, da, da. Što se on... tiče... Goran je profesor na MPA i da. Među boljima. On, Goran Kovačić. On znam da on je, sa Stokom. On sa Stokom, da. Studio Republika je meni među najjačima. Vlaho i Mihovil Šoštarić. Kod njih sam sad snimao ove nove stvari i stvarno je perfektno. Ono. Baš je ono... Baš je dobar zvuk naš i to, stvarno rade ono... Shoutout. Da. Shoutout. Shoutout. Republika. Da. Nego. Oni su i za Gršu radili one stvari i to, oni su mi... Da. U među jačima. Da. Nego ovaj... Džumbus. To pretpostavljam si ovaj... Ušao u priču s njima na temelju rap kempa, ne? Pa da, otprilike ono. Sad su... mislim, poslije toga kako sam ja to osvojio, naš... Onda su me... htjeli su nešto raditi sa mnom da vide di će me smjestiti, ovo ono. Snimao sam isto neke videe, više su me... nisu me baš gurali da budem direktno sa youtuberima, sa svima, nego su me više onako... Sa strane da ja budem ta neka kao rap priča, znaš. Da nisam ono klasičan youtuber, znaš, jel? Da. I nisam to, znaš. A nisi? I onda snimao sam neke videe ovako, znaš, po gradu. Pitali su me šta sam voljan radit, jel imam neke ideje. Da, tako, neke stvari, ono. Pa sam rekao, ono, uopće mi nije bed, nemam baš srama i tak neke stvari. Rekao, ako treba neš po ulici radit neke gluposti i tako, ono... Fake news. Pa da, to je dobro. Inače, ne volim baš gledati Džumbus, ono, content taj, ali... Nemoj to pričat. Ne, ti ne smiješ to, ja smijem još uvijek to pričat. Pa ne, meni su oni, stvarno su mi pomogli, ono. I... Ne, pa, apsolutno. Stvarno su odlični. Pa mislim, naći su nas na to, ja moram reći, influencer definitivno, sceni. Definitivno, da. Ono, ako hoćeš biti, ako hoćeš biti popularan danas u toj nekoj branši, Džumbus. Moraš ući u tu priču i to je to, ne? To je to. Gledam kaj je pull up-al. Daj pull up-aj fake news, ono. Fake news. Š-show. Da. Š-show. Kaže stožer da će se iz maske još morat nositi zaštitna odjela. Yeah. Otkud to? Pa evo, Plenk je danas rekao. Ma ne, zavljeno. Daj to ste valjda umirali dok se snimali, je. A ono, da. A imaš, buraz, u Hrvatskoj ne znam, hodaš
fakat te puno njih odjebe. Čim vide kameru, čim vide mikrofon, nemoj, nemoj mene. Još je ono kad naš, ono, misle da ćeš ih pitat, ono, ne znam kaj sad, ono, da će ispast glupi, kužiš. Da. Kaj mislite o političkoj situaciji u Južnoj Koreji? Da, kužiš, ono. Tako da, ono, znam i biti, ono, naš, hodam, ispitujem, ono, svi me ono odjebavaju, ja onak ludić, ono, ono, naživciram se do kraja, ono, znaš. A cijeli dan izgubiš, ono, da. A ono, nije baš cijeli dan, ali budem, da, tak. Fora mi je bilo najšišće sam po gradovima isto, što sam snimao, ono, što sluša ovaj grad. Što sluša Zagreb, da. Da, i tak. To mi je bilo fora, malo sam putovao i to. I, ali isto je teško, najgore na more dođem, sve stranci, ono. Da, Vodim u Split, ono, ispitujem, znaš, sve stranci, ono. I sad ti trebaš isto izvući ono najbolje neke odgovore da bude zanimljiv video, kužiš. Tak da ono, hodaš tamo malo, bole te nogice i tak. Ali uvijek naiđeš na neke ono spaljene likove. E pa to ti ciljam, Isuse. Či vidim da je neko onak, da nije baš sav svoj, odmah do njih idem. Pa da. Jer oni će ti uvijek pričat, ono, njih ne zanima ko je kaj on. Ima jedna. Baba s grede. Pa, ti ju znaš što, baba s grede. Da, ne, pa to je. Svaki grad ima babu s brkovicom. Na biciklu, ono. S pet vreća. Ne, ali najbolje mi je bilo ono s narodnjacima. Kao, mislite li da treba zabraniti narodnjake, kao. I dođeš do neke ženske tam. On se ovako, tak se postavi. Veli, pa ono, ja imam doma CD. Da, sjećam se. Ja imam doma CD. Ali ne slušam, ono. I tak gleda pol sata. Da. Znači su mi oni, Hare Krishna, ono, oni ti oni tam budu na Zrinjevcu i... A majke mi, vrenda, kad ih išu naranđastom tu, ono, pofarvano. Isto uvijek do njih, on mi uvijek priča, uvijek mi daje intervju. Oni su mi najjači. Onda mi one, imate knjige ove, kao naš mi bagaze. Ja, uvijek i onda samo. Evo, stari moj, po Varaždinu, tam kod prve gimne, sve neke Hare Krishna natpisi. Brahmaputra nekako. Ja gledam kaj je ovo se... opaka. Da. Neka opaka sekta. Da, to sam isto gledao. Breskvica je trudna. Dođeš za nekog lika, neki dalmatinac. Bok, ja sam Šio, a vi gledate fake news. Može jedno pitanje? A, može. Ovo je bio zdemoliran. A sve išto mi je, da. Ja imam jedan CD od Cajki, ali ne slušam ga nikad, pa ono. Imam CD. Kaže da bi zabranili cajke na javnom mjestu. Ovo je, znaš kak izgleda ovo. Što mi je, da. Ja imam jedan CD od cajki, ali ne slušam ga nikad. Ali došel si do nekog... CD cajka. Sinan Sakić. Da. To je bilo opako. Bok, ja sam Šio, a vi gledate fake news. Tu ćemo ispitivati malo ljude i šprdati ih sa laži. Šprdati. Breskvica je trudna, znači, sa klincem. Dobro. Zato su navodno vojaži Breskvica prekinuli. Dobro, daj, šta? A mislim, realno, ono. Koga libo taki. A da, maš, moraš skužiti da je... To je namijenjeno za publiku... Ono, do 14-15 godina, otprilike. Da. Njima je to zanimljivo i takve su neke teme, ono. A da. Kako se uvijek nađe? Ma malo je bio zdemoliran. Evo aj. Jel bi možda glasali za njih? Naravno da bi. Bi? Bi. Za koga? Točno. Za... Ne znam točno za koga. Kaže, naravno da bi ja lezan i za koje... Ne znate nikog. Pa kako bi onda baka prasi ili tako nešto? Molim? Upalim te golim, on. Ja. Bi glasali za njih? Bi. Bi, hvala puno. Kako
Znači, jesi čuo da je baka prase slupo lamba i da ali otvara ovaj, sad pekaru? Šta me briga što otvara pekaru kad je u Beogradu, nemamo ništa od toga. Sjeti njegu pekaru dobro. Povisi kakve su cijene, ono. Ako je burek neki dobar. Ako nije... A burek zapravo ne voli. Ovo klika na podcast. Ovo klika na podcast. Ne, onu babu s CD-om. Evo je. Isu. Znači, rekli su da će zabraniti cajke na javnim mjestima. Kako vi komentirate na to? Cajke, to su narodnjaci, jel? Da, tako. Ne, jazz muzika, ono. Jazzeri. Znači, sve jedno vam je. Pa sve isto mi je, da. Ja imam jedan CD od Cajki, ali ne slušam ga nikad, pa ono. Dobro. Koji CD? Sinan Sakić. Ne zna jadna žena kaj ima doma. Aha, stih, šta to je stih? Pa... šta to je stih? Znam sad, ne znam ni di mi je taj CD, ne znam. Nju na podcast. Šta kažeš to da je breskica, znači, trudno sa klincem? Da, to je ta publika, ne. To je ta publika. Da, to je ta publika. Ja mislim da su vojaži breskica savršeni, iako sam tužna zato što su prekinuli. Pa kaže da su prekinuli zato zbog klinca i sad je kao navodno ona trudna sa klincem. Ja mislim da je to mene stavljao duboko ti bresiju, zapravo. Ozbiljno. Toga u Splitu nema, a mime. Ni u Varaždinu nema takvih. Takve tam na odlagalište smeća je. Ne, ali dobro je. Dobar je to content. Kaj ste još snimali? Jukebox. Jukebox i tjedno čišćenje. To sam sa čim jedno čišćenje. S ovim. Zahvaljujem. Čim Banza. Je. Yeah. On je isto bil na rap kempu. Je. Yeah. Sa mnom u finalu je došao. Da, on je dobro baca. On dobro baca. Kakav je on lik? Dobar? Dobar. Bi se odazval? Na kest? Sigurno. Ma treba da pitati. Čimba, zovu te. Ekipa te zove, ono. Je, on ti je builder, ono, trenirati, ono, košarku i ona je privatni trener. Ozbiljno? Je, i za prehranu ti, ono, baš i sve. Drži baš formu i to. A ti trenkaš kaj? Ma. ramena da, trenka. Da, da. A je, trebam, a znam nekad doma imam neke utege, pa malo dižem. Slabo i to sad. Rekao sam si sad, trebam se upisati na boks, bio sam trenirao, nikad u boljoj formi nisam bio. Da, ja sam isto. U Leoni, u Ganicama. Shout out Leona. I rekao sam, moram se vratiti tamo, jer mi je fakat škemba mi raste, samo ćevapi, pizza i takve stvari. A nije mi to pizza, dobro, pivica. Kuviš. Da. Prije sam znao, čak ono, znaš, odem na školsko, pa nogomet malo igram, pa ajde i strčim se sad, ni tog više nema. Ne, kak nismo više deca, tako da... Apsolutno se mogu poistovjetiti s tovome. Kak sam prestal trenkat, 15 kila sam dobila. Pa je, pa realno. U dve godine, ono, nisam... Da, buras. Pa daj me pogled, ono. Bil sam faka dobar, ono. Trenal sam isto kickbox. Masa je mama. Trenal sam kickbox. Isto kod... Fight Club Kovačić. Shout out Fight Club Kovačić, dođe nam na podcast. Da, i mi njemu. On isto ima u Varaždinu podcast u ringu, ali on se bazira ono, sportski podcast, ne? Mm. On je i bivši svjetski prvak u kickboksu, ovo, ono. I to mi je isto, kak i ti veliš, ono. Onda sam bil u je, formi fakat, života. Ono. Treninzi su brutalni. Baš taj boks je, to mi je ono. Fakat su jaki treninzi.
I napucate samo pouzdanjem. Ja sam znao, ono, poslije treninga ovak se tresem, ono, mišići, ne znam, ono, znalo mi se povraćati, ono, preforsiram. Fakat su jaki treninzi. Ono. Da, da, da. Zato, buraz, poslije treninga, pol litre čaja od konoplje. Stari moji, spavaš ko bebica. I ništa ne boli. To pusti se. Je, da. Majke, treba trenkat nešto. A snimate, snimate još za Džumbus? Kad su objavili? Kaj pa evo sad u zadnje vrijeme nisam snimao baš ja ovak neke videe. Bio sam sad voditelj na stage-u za Rap School, sad što je bio. Da, da, to sam vidio, to sam vidio, da. Nisam sad ovako nešto baš radio. Nemam ja baš puno svojih ideja, više čekam njih, znaš. To mi je malo greška, trebam se ja aktivirat. Jebi ga, ja se posvetim na muziku i to sve. Gdje, a da, mislim, muzika, to, a to ti je primarno, ne? To mi je ljubav, kužiš, da, tako da ono. To ti je primarno. Da je, čim je to nešto, ja sam u tom 100%, ovakve neke stvari, kužiš, vide i to, malo mi to slabije ide, znaš, nisam baš u tome, ono... Jebi ga, nisi, moram, nisi, nisi youtuber. Da. Nisi youtuber, realno. Nego si reper, ono. Da. Više se, da, koncentriram na to, tako da, ono... Ali ono, nije ni to loše, jebi ga, zabavno, opet se... To mi je više, ono, znaš, ono... Da. I zabave radim, jel mi ono, smiješno mi ono, tako zabavat ljude. Pogotovo, da, pogotovo tako na ulici, ono, to, uvijek imaš nekih anegdota. Da, kužiš. To je šprdačina. Al ti je i dobra promocija. Je, sigurno. Malo te ljudi onak drugčije vide, u drugčijem svjetlu, nego samo da rokaš. Ne? Jedino kad mi je, znaš, ono, neke stvari, ono, kad snimiš tak neki video, onda ti ono kao, pa ti opće nisi ozbiljan, kao opće nisi, znaš, kao... Tu se zajebavaš ovo, kako da ja tvoju muziku shvatim ozbiljno ili tak neke stvari, znaš. Pa mislim, pa cilj tih videa je da ne buš ozbiljno, ne? Je zajebancija, da. Da je zajebancija, upravo da, to. Da, to mi malo ono, ide na živce kod ljudi, ono, a nema veze. Bitno nekih da je tvrdo. Voda nosi, o. Nekih voda nosi. A, da. Prva pjesma koju si izbacil na Džumbusovom kanalu je bila s jednim jedinim neponovljivim Hilsonom Mandelom. Shout out Hilje. Shout out Hilje, daj dođe nam na podcast. I Goca i Miki. Kukus. Ovaj, kak je uopće došlo do te suradnje? To je pjesma za euro. Tako je. Pjesma za europsko prvenstvo. Crveno, bila... bijelo, plava. Ljubavi. Da, točno. I pa nakon kaj sam pobjedio, su mi, točno mi je, mislim da je Dario iz Džumbusa. Pozdrav Dario. On mi je rekao, ja mislim da je to bio on, da bi se radila navijačka pjesma za euro sa Hiljetom, da bi to radio u Republici, baš tamo, Studio Republika. Da. I ja rekao može, naravno, ono, da i ne bi to radio, naš, jedva sam čekao takvu neku priliku. Kakva god da je pjesma, ako je Hilje, da, obavezno. I... Oni su napravili prvo muziku, Hilje je napisao svoj dio i onda su mi poslali baš što sam ti pričao. Probudio sam se, oni su bili cijelu noć tamo i Fraj mi je poslao, u 5 ujutro mi je poslao poruku. Kao, evo mi smo napravili našu onu glasovnu, kao, rekao napiši nešto. Kako sam se ustao, poslušao to, rekao, brutala, ono. Da. I odmah sam krenuo pisat, ono, i u polčuke sam to napisao, ono. Fakat sam se bio nabrio, znači, mrtvo sam bio nabrio. I odmah sam mi poslao tekst. Ovi su mi rekli, jebeno, dođi da čujemo kak zvuči naš. Došao sam tamo, brutala, otišao snimio. I eto, tak, snimali smo spot. U Sloveniju smo išli. U Sloveniji ste to snimali? O, Sebo! Slovenac. Gdje ste u Sloveniji bili to? Joj, jebote. Ne moram se sjetiti fakat. Tu negdje blizu granice ili... Mislim da smo u Ljubljani čak bili. U Ljubljani u nekoj hali, oni su tamo, angažirali su da, snimatelje i sve. Hala, ono, ogromno, da. Tamo imali, i oni su pozvali svoje plesačice, bila je isto plesačica na šipci. Pozvali su neke ono klince, nogometaše, kao oni su tam nešto tehnicirali.
i ostale influencere i snimali smo to tamo, isto je bilo mrtva zajebancija, išli smo u kombiju isto, onda smo prije tog smo se išli ono testirat, to mi uvijek muka kad mi zabiju ono u nos, ono, plaćem ono, suzim sve. I tako, ono, bila je fakat, fora je bilo, znaš, i taj sav put i druženje to i snimanje i sve, znaš, baš je sreća, ono, naš energija i to. I onda poslije isto kad čuješ ono sve to i na radiju bilo, ono, prvi put da, sam završio na radiju. Da, to stalno se vrtilo, da. Da, da, ono, tako da mi je isto bilo, baš sam bio, ono, i sretan i ponosan, znaš, kaj sam to uopće dobio priliku, kaj su da, mi dali da, priliku da to radim. Kad su uopće sjetili da tebe angažiraju. Tak da ono, to mi je fakat bilo baš lijepo iskustvo ono. Evo, hvala Džumbusu kaj mi je to omogućio. Shout out Džumbus ono, da. Dođite nam na podcast. Ne, ali već sam ti rekao, znači Hilje, majstor huka, majstor refrena, on to pogodi ono iz prve. Kako je na... Ne on ima si, baš ono, baš ima glas da ti je ugodan za uho. Da, baš. To je, stvarno je. Kvartovski Jacques Houdek, ono. Da. Ali ovaj, ne znam da li si vidjel video sa Stokom dok su radili sad ovu zadnju njihovu, Bog zna. Bog zna. Frajer je iz prve melodiju, iz prve melodiju, onda je... Je, stvarno wow. Je točno. A i ti si tu letel... Ko Neret u najboljim danima, ono. Da, oni su nam objasnili kao on će biti kao malo laganija, a da kao ja uletim baš sa repom. Tvrdim repom, da. Kao. Tako je bila neka ideja, naš. Ne, odlična je stvar. Skoro milja pregleda. Skoro milja pregleda. Ajmo to pojačati, ekipa, do milje. Idemo do milje, ono. I nas malo pogurajte do milje, ono. Do hilje, ne do milje. Hilje, idemo do milje. Da, da, da. Kakav je Hilje? Ovak, ma, tip. Super, super lik. Iskren je naš, dobar je ovako. Uvijek ti da neki savjet, pomogne ti naš. Da, da, da. Nije niti ono naš umišan i sve, nego stvarno je naš odličan. Ne ovako. Drži se ono, da, da, da. Ja sam sad ono, Hilson Mandela. Da, stvarno da, da. Je. Fakat, ne, fakat ti naš ono, di god ti može pomoć, on će ti pomoć. Stvarno ono, i evo, na primjer, kad je bio baš taj rap camp, on je u svojem timu, non stop je bio s njima, na primjer, dok Stoka baš i nije, jebi ga, imao je malo nekih zdravstvenih problema i to. Da, ono, stvarno im je pomagao naš i bio je naš uz njih isto, stvarno je, fakat je ono, naš, legenda je, baš je da, da. Dobar je ovako. A tak se i čini, ono, dok gledam intervjue njegove i to, čini se ono chill tip. Da, al, da, da. A u frajere ono i... I nije naš... Nije glup. Nije, stvarno... Jako inteligentan. Fakat ono dok slušaš... dok slušaš njegove neke, ajmo reći, ozbiljnije intervju, ono, ne znam, na HRT-u, tako? Stvarno znaš stvarno, šta hoće da, naš i ide da, prema tome i da, znaš šta treba za to. Da, da. Tako da ono... Da. Po tim nekim stvarima je... Nema mu se šta reći, fakat... Apsolutno. Apsolutno. Jedan od najjačih po meni, ono. Dobro je imati tako u sebe. I nije, koliko sam skužio naš kod njega, ako on ide, idu naš svi s kim je on, naš. Nema da, on, da je on kao, gle, ja sam sad tu radio, vi niste ništa radili, zašto bi vi sad, naš. Nego je stvarno, on radi, on, ja sam, koliko sam skužio po pričama s njim, on stvarno radi, naš. On radi i... Opće ga nije briga, ako neće raditi niko, on će raditi sam, ali će povući opet sve i, da, i, da će, i reći će svi smo to zajedno, naš, i neće se izdvajat, naš, da, kao da. Ja sam napravio više nego, baš je timski igrač, ono, kako bi si rekao, da, da. Ne znam kako da ti objasnim, stvarno je legenda, ono. Da, a zato je tu di je. Da, realno. Mislim, on je ajmo reći, nakon Nereda i Stoke, on je postao mainstream. Da. Samo njih troje su ono baš mainstream, ono, da se stalno vrte na radiju, jedno nije mu trebalo, ono, padaju zvijezde sa... Toro, to je malo radijska stvar. Ali znaš, opet moraš izaći iz svog žandra. To ti a moraš, da, ali... On želi pokazat šta sve može, jel je, da istina. On je... A mislim, ima čovjek nevjerojatne vokalne sposobnosti. Ima talent, stvarno ima talent. Apsolutno.
Ali onda neki zađe pod nekim drugim pseudonimom, neki Nelson Mandela. Da, ko da je Vitola, si stavi masku kao. Da, tako viš. Je, ne, već Banfica ima masku, ne red. Da. Čarapu, onu. Od lopova. Najlonku, ono. Najlonku, da, najlonku. Daj zamisli Hiljeta s najlonkom. Kad sam bio klinac, manjki ti je buran, od stare uzeli najlonke i kuviš kako to staviš, onak ti stiste facu. Da. Obrvi se, ovo, vrištali smo se. To mi je baš bilo ključ, majke mi moj. To je show. Nego, nakon rap kempa, naravno, ogromna popularnost, to jest otvorila su ti se širom vrata, izbacil si jedan zanimljiv album, uh-huh. zove se Geto priče, jedan od prvih drill albuma u Hrvatskoj. Daj, pull up je to. Kak si opće došao na ideju da izbaciš drill album, kak je opće ta priča nastala, s kim se povezal, ko je produciral to, pa, nisi snimao ovo ono. Snimao sam kod Rafa, shoutout Raf. Raf mi je i radio sve bitove, sve sam kod njega i snimao, i radio je i mix i master. Sad smo se malo odvojili i jako mi je isto žao zbog toga. Ali jevi ga, šta je tu je. Pa ne znam, počeo sam slušat ono... Pop Smoke, Lil Ty, Tion Vane i tak, isto UK Drill sam. UK Drill. Znaš, i svidjelo mi se isto da. I fakat mi ono, fora mi je. Pa sam probao to nešto svurat, ono, skužio sam da riko baš to ono... Bilo je nepoznato naš tu kod nas ono. Ja mislim Tibor ili neko je izbacio prije mene, ja mislim među prvima ono. Jedno šteta nije doprilo ono do šire publike taj album. To je šteta jer je fakt underrated. Ali nema veze ono. Dobar opet album. Opet to je onaš ono i za moj neki užitak i za sve. Da. A to si baš onak solo izbacil, ne? Pa da, ovo mi je prvi, ajmo reći, album. Da. Kao malo profesionalni, ajmo reći. Da. Prvi album, tako da ono, zadovoljan sam, evo. Meni je najbolja pjesma s tog albuma, već sam ti to rekao, zbog tog. To, imam skinuto na mobitelu, to toliko vozi dok si u autu, čudo, show. To je više kao neki reprezent, da. Da. Tu smo i spot radili, isto su mi Buda i Raf radili, isto shoutout za Budića. I bilo ono fora isto, naš, prvi put smo si nešto sami radili, naš, ono, da nisam prije tog džumbusa, naš, nikad ništa nisam radio. Poslije sam već vidio, naš, ono, kako funkcionira to nešto, pa sam imao i neke svoje ideje. Oni su, Buda je inače snimatelj, ide isto u akademiju, baš za MPA. Uči se za to, tako da ono, naš, tu smo se nešto dogovorili i uspjeli smo to nešto iskombinirati, posudili smo opremu, svjetla, reflektore i to, kameru je on imao svoju i osmislili su neku tematiku njih dvojica i ja sam nabavio rekvizite i otprilike smo to iskombinirali. Sklepali, naš. Da. Bi se rekao, da. Tak da ono. Ali dobro, ali nis to ni neku... marketinšku priču oko toga napravio. Pa i nisam baš, znaš, nisam nikakve promovirao. Promocije. Da. Promovirali smo se sami na Instagramu. Na Instagramu, to sam jedno vidio, na TikToku. Nešto sitno. I... A mislim, zadovoljan jesam, ali moglo je to jače, da. Ne, ali najbolji dio nas zbog Tokije. Da, svi mi kažeš za taj smijeh. Pa ga na non stop i koristim je igra. Evo, sad smo malo čuli album Geto priče i izbacil si nakon toga tri singla, Budva, Bad Boy i Ovisan. Tako je. U suradnji sa, naravno, Džumbusom. Da. To su ti, kak je
došlo do toga da počneš objavljivati singlove pjesme na njihovom kanalu? Pa to su zapravo pjesme koje sam ja osvojio kao nagradu. Aha, znaš, kad si pobjedil. To je u sklopu toga, imao sam 5 pjesama, 3 su sad vani, 2 su još na čekanju. Dobio sam plaćen studio, bitove i spotove. I ništa. Tekst si sam. Sam sam pišao, naravno. Sve sam pišem. Ne bi, čudno mi je ono, baš da neći tuđi. Ako trebaš ghostwritera... Javi se meni. Hala je čoboj, ono. Da, i... To sam osvojio naš i onda sam u suradnji opet sa studijom Republika. Tamo smo si... Odabrao sam neke bitove na internetu, pa sam pisao po tome. Oni su recreatali te bitove. Napravili još bolje i onda sam tamo sve i snimio, kužiš. Poslije toga smo to poslali sve urednicima u Džumbusu, njima se je svidjelo. Pričao sam sa producentima i dogovorili smo se za tematiku spotova, kak bi se sve radilo i kojim redoslijedom će se izbacivati. Tak smo i izbacili jednu po jednu. To je to, da. Da. Ko ste prvo izbacili? Bad Boy. Bad Boy ste prvo. Mm-hmm. To je dobra. To mi se sviđa. Bad Boy. Da, to je isto Brilčina. Bad Boy. Da, to je dobra. To je dobra stvar. E, da, pusti sebo. Tako je. Je, meni je malo statičan. Malo mi je statičan, ali je geto. Kvartovski je spot. A da. S ekipom, ono. Da. To da, dobro je spot, ljudi. Ali dobra je stvar. Mislim, to je najbitnije. Da. Da, ne užas. Znači, išao sam gledat neki video o Drugom svjetskom ratu. Pa je. Isto sve zrezano. YouTube. Ne znam, YouTube glitch neki. YouTube glitch. Ne, bolestan je spot. To ti je ovaj Minecraft. Da. U sebo. To sam baš istraživo nešto za to, ono. Je, mislil si nekaj ulagat, ili? Pa ono, još gledam, ono, jel mi se isplati, jel ne? Da. Zanimljivo mi je, fakat, znaš. Vidio sam da ekipa okreće baš brda love na tom. Da. Makar je ono dosta nesigurno. Da, zato mi je ono. Dosta je nesigurno. Treba to prvo malo istražiti, pa ono. Ali opet... Da, treba to dobro. Da. Treba to dobro istražiti. Ja isto nekaj sa starim gledam, da bi možda nekaj, ali treba dosta vremena potrošiti na izobrazbu. Mm. Istina, da. Kaj je sad? Ispričavamo se zbog tehničkih problema, vraćamo se ubrzo. Do tad popijte gutlje 2. Do tad popijte gutlje 2. Dobar je ovaj muška cebo. Evo ga. E da, to je ovaj, to je malo neki ljetna brija. Da, išao sam u Budvu, to je snimat. Više smo kao vlogerski spot radili, takva ideja neka bila. Ne, spot je dobro, dobro je. Nice. Kako je led? Da, kogo, da. Išli smo do Dubrovnika. Aha, i onda ste autom. Autom, da. Ti si u zraku, pol čuke. Da. Tako, neki 40 minuta. Da. Fore, da. Prvi put sam se bio u avionu, tad vozio. Da, to je show. Da. Bilo mi malo muka kad smo sletali, još se ono, kak ide u Dubrovnik, onak ti skreće, znaš. Leti iznad mora pa skreće na pistu. I onda kad se spustio, baš mi želio da mi se digao, rekao, hoću rigat, neću, baš mi je bilo, znaš. Jel ti je bilo pritisak u ušima?
Pa nije, nije čak. Ne, više mi je, kažem ti, ono, kad je bilo, kad smo poljetali, onaš, to je bilo baš mi brutalno, ti zakucao prvu stolac, onak, sam gledaš, sjeti se onak, kroz prozora sam se sjeo, znaš, cijelo vrijeme sam kroz prozor gledao. A normalno, normalno, doživljaj ogroman. Da, prvi put, da. Onda ti je to bilo ono. Da, baš mi je bilo show, ono. Onda, da. Show mi je bio, da. Šišov. Da, da. Šišov. Je, je, je. Zajebancija je bilo. Šo? Ljudi spavljaju. Da, bilo je, fora je bilo. Bili smo prvo u nekom malom avionu, ono, baš je bilo cijeli se treso, ono, kad smo išli tamo. Kad smo se vraćali je bio neki veći, znaš, pa je ono, bilo malo mirnije. Ovo je baš bilo... Svijelo vrijeme, ovo ventilator, onaj... Propeler će mene ventilator. Ventilator. Da, klima uređaj. Znaš, malo mi je trtica bila, ono. Da, da, da. Dirito sam se isto bio sjeo pored toga, tako sam gledao to. Zanimljivo. Nego, ređi, kad putujemo za London onda? Nikad. Ima toliko ljepših mjesta za bit nego. Možemo ubrati patriota i... Ajmo rađe neki ono isto. Neki Vjetnam. Vjetnam, Tajland. Turkmenistan ono. Uzbekistan. Ne ujebat. A ovisan to je ono... Više za žensku publiku, ne? Pa i ovo je kao. A i ovo, ali to je ono ljetno, to... Ono, to z... Nije to baš moja brija, ali ono, fora mi je to radit, znaš, te... Drugčije je malo. Melodičnost, malo je drugčije, da. Malo je drugčije, da, da, da. Išao sam baš isto vidjet šta sve mogu, ono, koje žanrove sve mogu obuhvatiti, ono, da, da isprobaš malo, ne? Pa da, ono, igraš se malo, znaš. Da, malo se igraš, da. Dosaditi jevi ga, kaj... Cijelo vrijeme jedno te isto, da, da, da. Nema smisla. O, znaš, radiš nešto ovakvi zajebanci, nešto radiš poučno i tak nekaj, uvijek si neku temu si zadaš i potom tak radiš. Da, ovisi da, da. Šta te puca, koja je inspiracija u tom trenutku, znaš. Apsolutno. Svaka pjesma jebi ga drugačija, ima i drugačiju temu, ono. Ja gledam samo da mi je, znaš, zabavno to raditi, da uživam u tome. Da, da, da. I dok je tak ću radit, kužiš, tak da ono. Narodnjake? Harmonika, ono. A kak, ima para? A ne, nema, ono. Za to, to ti ja zmasteriram, ovaj. Tako je Mašić i da sam počeo. Da. Idem DJ-a, dono tekno, EDM, na kraju pravim cajke. Cajke, da. Al kad to dere? A kad to dere, da. Nažalost. Je, to si sluša, da. Trebalo bi više repa u klubovima. To pa da, fali. Slabo ih im. Pa nema ni na radijima baš ovako. Da, ni na radiju. To mi je najžalostnije, ono. Uvijek kauks moram ovo, pa... Da, da, da. Nema baš, ono, slabo je to. To mi je, jako mi je žao zbog toga, znaš. Meni je jedan od najboljih izlazaka bil za novu godinu, 17. na 18. u operi. U Zagrebu, ne? Mhm. Oderju te, ono, žestoko koliko je skupo, ne? Da. ali DJ fenomenalan, ono, hitovi 50 Cent, Kendrick Lamar, ono, brutalno, R&B, rap, toga toliko fali, je. A ljudi bi, baš izlazili na to, je. U Zagrebu, u Alcatrazu, tamo ja mislim da se to pušta. Ono, isto tak neke, ali više isto to strana muzika, ono, znaš. Da, da, 50 da. I tak neke stvari isto stare, ono. U Zagrebu barem ima di izađ. Da, da. Da, to je. Varaždinu, znaš, općenito, da. I to slabo, da. Samo na Zoku možeš. Da, na Zoku, Isuse Bože. Ali da, toga fali, znači Varaždinu baš fali tak nečega da možeš izaći, a pogotovo, da. Kaj se dogodilo, da. I onda su stvorili, da. Da. A dobro, 5-4 sad ovaj... Dečki iz 5-4, ne znam da li ih znaš. Oni sad rade rap, trap koncerte. Bilo je sad nedavno i Zembo.
Latifa, on je bil, bili su Svana i Dino Blunt, kad prošle godine, prije dvije godine, tak nekaj. On stalno neke organizuje. Da, P4, P4 se zove. To je klub ili kaj? To ti je prostor za mlade, tak nekaj, udruga za mlade. Da, da, a onda oni organiziraju svašta i open mic-ove i to faga, to je dobra, faga, šema. Da, dobra šema, dobra šema. Da, silent party, znači svi dođu na party, imaju slušalice i svaki sluša kaj hoće. A, vidio sam. Da, da, to je fora. I i cool, a cool je ovo. Da, kao novi nešto, egzotično malo. Da. Totalno drugčiji od drugih. Treba izaći tamo jednom, nikad to. Da vidiš. Ali da, možda te budu zvali ono. Ako me pozvao, super. Da odrokaš nekaj. Uvijek. Nego, daj mi reci, koji su ti neki planovi sad nakon ta tri singla? Rekli si da još dve pjesme. To su vjerojatno neke poslovne tajne, ali ono, kaj možeš reći? Da li se planira neka suradnja nastaviti na Džumbusovom kanalu s glazbom ili neki album, tak? Po, sigurno, samo što na Džumbusu moram paziti, baš na rječnik moram paziti kakve su pjesme naše. Da, to je malo. Jer je to takav kanal. A za njih kad pišem, onda pišem baš posebno za to. Kužiš. Da, drugčije je ciljena publik, da. Da, to je jedan problem. Jel, kad ja neke svoje pjesme radim, kad ima naš postačenja ovog onog nekih drugačijih tema koje nisu baš dobre. Da. Onda više gledamo da to negdje ovako objavimo na svoje kanale negdje. Di to može ići, naš. Tamo moram paziti na rječnik, na šta pričam i takve neke stvari, tako da ono. To te malo suzdržava. Je, čak i ovaj Bad Boy naš isto je bilo upitno. Ja nisam mislio da će mi uopće pustiti da to je. A pomislio sam samo je u jednom dijelu malo prostačenja, nije. Pa da, malo drugačije teme, naš. Da, da, da. Tako da ono, ali prošlo je tako da ono moraju staviti taj za roditelje, kak se to zove, da, explicit content, da. Kužiš, tako da mi ono, to ti odmah i umanjuje preglede i sve, te neke stvari tamo. Ali da je dobra stvar je, ono, dobiš taj neki medijski prostor. Apsolutno. Pa mislim, odlično su pjesme odradile, ono, svaka je prek 40, Budva je prek 50.000, to su fine Budva brojke. Budva je najbolje iskočila, da. Mislim. To su ono fine brojke za, ajmo reći, za rap scenu, ne? U Hrvatskoj. To je fino. Nije loše, da. Apsolutno. Da. A smiješ reći kak se zovu dve pjesme nove koje izlaze u suradnji Džumbusom ili ne smiješ to reći? Pa ne bi još govorio. Možda, ne znam, još ni hoće izaći oba dvije ili ću samo jednu ili vidjet ću još to sve kak će ići. Sve će se to na vrijeme saznati. Da, da, da. Od koje prve druge? Š, da? Š! Š! Sve će se saznati. Imam sad isto sa friendom radim na projektu, kaj sam ti isto rekel. Imamo 6 pjesama, to ću ti malo odat. Može, samo daj. 6 pjesama imam i to radim zajedno sa Zdarkijem. Shout out Zdarki. Shouts out. I I da, isto sad čekamo da to završimo. Gotovi su nam sve pjesme. Jedan spot je gotov, drugi je u izradi. Imamo ideje za dalje. Cover isto trebamo složiti. Imamo neku ideju već. Tak da ono, čekamo sad to i fakat sam isto nabrijan, sam hoću to više šiknut van. Da, da, da. Malo nam je slovicom problema, ali će se isto riješiti, ga, pa malo ide sporije. Ali, očekujte brzo to. Coming soon. Da. Stay
To be announced. Stay tuned. Moramo samo vidjeti isto na koji kanal ćemo to objaviti. Sad smo se planirali javiti nekim ovako malo poznatijim ljudima. Pa da vidimo jel bi možda primili to ili ne bi, ili ćemo na neke svoje kanale. I tak, to nam je sad u tim pregovorima. Da, da, da. A koji je stil tog albuma kojeg? To jest EP-a, imaš, ajmo reći. Imaš jednu drill traku, imaš tri dance hola, ako se ne varam, i Drake, dva reggaetona. Da. Da, zanimljivo. Ali ono, drill malo da... Da, zapaprim. Malo da zapapriš, ne, da začiniš malo. Je, ali to je kao neka drill R&B stvar, znaš. U nice. Malo je melodičnija, nije onako tvrda baš, nego je ono... Više smo sad išli na tu neku melodiju i na neke pjevne stvari i tako neka brija, ono, znaš. Da, kak si rekao, ovaj malo da se poigraš sa svim žanrovima, da vidiš kaj ti najbolje leži, ovo ono. Mislim, a i glupo je sve vrijeme biti samo... Dosaditi. I dosaditi. Znaš, dosaditi, da. Ono, ovako je najbolje igraš se, kužiš, pa kak bude, bude. Kak ono. Bubu, da. Da. To ti je najjači po meni, ono. S tim da ove melodične stvari kaj si već izbacil, ovaj, koliko sam vidjel, publika je ono stvarno to dobro prihvatila. Pa da, čak da. Ono, bilo sam većina komentara su pozitivni, skroz. Bilo mi ono, znaš, kao oduševljeni su, kao Ziherše pjeva. Pjevi ga, autotune buraz. You are singing. Pjevaš. Pjevaš. Da. Ali da, nice. Prošli smo planove za budućnost. Se sprema možda neki collab s nekim onak poznatim reperom? Imaš kao planu ili se desi? Više tak, da. Više tak, desi se. Nije da nešto planiram, radim više naš za sebe, pa ako nešto uskoči, zašto ne, naš. Da, normalno. Uvijek mi je to ono zanimljivo. Kaj sam htio reći, jebate, sad sam se zbrikao. Ono. Da, ne znam. Bilo bi super, znaš, ono. Jevi ga, ono. Ne znam kada ti kažem više. Dobro, znaš, ono, volim ja uvijek prihvatiti ono neće. Ako neko nešto hoće ili nešto, tako da ono, ja nije da baš da bi nekog sad zvao ili tak nešto da, ako sam s nekim dobar, znaš, onda se dogovorim, ali sada ću se ja javljati nekom i tražiti nekog da snimim. Da, da budeš kao dosadan. Da. To nije tako stvar. Ako se desi se, ono, znaš, i super, ako bude tak nešto, ali... Nije da baš previše ono tak nešto tražim, više radim svoje i tak nešto guram. Da, ono, baš kako veliš, ako se desi. Da. Da. To mi je najjače nekak je. Da. I onda bolje ispadne nego kad planiraš, bar je tak do sad bilo meni ono. Na istina, da. Ništa. Budemo neki ili freestyle ili ako hoćeš nekaj napisano već, nekaj izrokati. Da, koji bit možemo pustiti. Možda ja imam neke... Svoj možda. Pa neki imam. A ki imaš, daj pošalji na mail. Ja mislim. Ki imaš neke. Neki bilo koji, ja. Ja se sjetim, da. Ja se sjetim krčme iz susjednog sela, jer se zove dan i noć. Dan i noć. Ili da vam neku ovak stvar odrepamo? Možeš i ovak. Može. Što god da mi paša. Neku izvonu. Freestyle neki. Da.
ili freestyle ili neke napisano kaj, kaj imaš ovak u, kuš, na, lag, na lager. Bitova. Imam ovak, mogu vam neke ovo stvari odrepat. Sad bitova nemam baš jebi ga. Ovaj. Pa stavi, kaj si stavio? A neki, neki old school beat? Je, yeah, bilo onak old school. Da join. Da, e, da, da, da. Da join, bro. Ja, hm. Možeš taj. Kako hoćete. Stavio da join. Da budemo okej. Illusions. Sad ćemo svaku epizodi isti beat imati. Da. Mislim da ovo bilo. Da. Čuo sam te, čak već bio. Ili neki drill beat? Ne, drill je teško repa to. Deri buras, ja sam spreman uvijek. Traže ljudi da roknem neki free. Ko smo mi? Mi smo klošari. Ovdje došao sam s autom u Novi Marov i njemu sam se kačio sa starom. Kako on veli i snima me tu kamera. Ovo je Englez, nisu tu dva Amera. Ima Janez, nebitno o bitnom. Dođem tu staroj, palim je sa kitom. Popio sam malo previše gemišta. Nije ovo gembač, čas sad je čišta. Miješaju mi se riječi, malo fufljam, osto sam nečiji. Klošar, ja nisam niko, jebi ga, album te ispiko. Druži se sa čudnovatim likom, navika je ništa bitno. Samo odem, zmotam si gens, jebi ga, odmah me pukne neki trens. Samo pustiš bit, ja ti rokam tu iz glave. Poslije ćeš zadnušit na dnu Save. Iz strave i užasa, ja sam užasan. Ali nema veze, rokam bez veze. Daj mi malo meze da se nareže. Da prigricnem nekaj, nisam jeo dugo. Jučer sam se družio sa školskim drugom. On je uzo rakiju i dao besu malo makiju. Ja sam ošao do vlak stanice, prešao preko granice i sad iz Marice izlazim, puštaju me van. Jer sam mali šugav narkoman. Jebi ga, takva ti je predigra. Ali buraz, ja sam negdje usjed svemira. Previše sam popio ovog vinčeka. Daj mi balonček i da ti... Nekaj. Bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ne, ovo je, ovo je, ovo je baš bilo ono freestyle. Free, baš freestyle. Stvarno se fino si ga piknulo. Ono. Jebi. Što još? Imaš još? Uvijek. Ajde. Idemo, š, drugi dio, bam. Je. Je. Prr. Prr, pa, pa. Ak me Rija zaustavi, vas bum okrivio. Dali ste mi vinčeko, sad bum se iskrivio. Završio bum u prvom kanalu. Nema verze, sam njemu jebo staru. Jebi ga, bitno da se smijemo. Bitno da pljugamo, cugamo i brijemo. Takva ti je, brija kod nas na kvartu. Mi smo klošari u startu, pusti matru. Da razvalim ju, daj carinu. Kada prečeš granicu, ja klošarim se tu. Dolazim iz svakog haustora. Zato kaj se skrivaš iza zastora. A ja sam ovdje glavni. Vi ste jadni. Na kvart mi bani. Buraz. Malo si si pre na frulan. Hala se šica. I nigdje na vidiku pandura. Samo guram. Dok neki klošar pored mene te tura. Ja mu urlam. Ali duga mu je surla. Moja je duža. I kita i sve. Jebem ti amater. I drolje splitske. Ja mojem za kraj, molim te, javno izvrijeđat Jarmića. Kako? Njega. Molim te. Slušaj. Frar ima frizuru ko Muhammed Salah. Može samo slagat. Ne možeš. A ne znam kaj da repam.
Frar ima ružan nos, zabrio si je da je narkoboz. On mi kaže da ga samo vrijeđam i ostaće bez nasljeđa. Prodat ću mu kuću, karat ću mu baku i zavalit mu šaku. Dobit će sve u svoje zube i ja ću si samo pozvat neki Uber. Otiću do kvarta uzet za čibat i onda ćemo se svi skupa iznapijat. Stalno spominjem kak sam retardiran, al sam prenabrijan. Volim repat, volim neke čudne bitove, zvoni mi sad mobitel, neću se javit nikome. Nema vremena za niš, mokar sam ko miš. Bravo. Bolesno. Wow, hvala, bolesno. Brutalno. Ma mi nije baš. Bolesno, bravo. Daj sebo zgasi bit. Da odjavim. Da završimo na ovoj. Pomoj se. Braćo i sestre. Ništ š. Hvala ti na ovom brutalnom freestylu. Hvala ti na dolasku. Kaj da velim. Za kraj. Živjeli. Bam. Nadam se ekipa da ste uživali. Zapratite nas na Instagramu, na TikToku, na Facebooku. Pretplatite se na YouTube kanal, lajkajte ovaj video. Ako želite još ovakvih videa, stisnite ono zvonce da vam dođu obavijesti. Bam. Na Tinderu. Da, i na Tinderu smo. Wink, wink. Ćao, vidimo se u sljedećoj epizodi.